2. Nemam ideju zašto bi ga koristio. Zašto hoćeš? Ali... Za aktove, znači ima sve moguće modove rasa. Tako neka prilika ukaže. Za sve moguće rasa. Znači, ne sviđa mi se s tvoj aparat na ovo. Prvo ja se čujemo ovako ili može? Odiš, odiš. Dobrodošli na još jedno predavanje koje u ovom slučaju organizuje Foto Klub Kragujevac. Zahvaljujemo se Domu Omladine što nas je ugostio. Naš večerašnji gost je Imre Sabo, poznati fotograf iz Srbije. Ono što sam rekao. Pored izložbe fotografije koje je upriličena večeras u galeriji Unistek. E? Ne, izložba. 90. je po kući. Ovako, lepo, hvala vam, drago mi je da, da vas je ovo lipo odlašlo. Ja vas molim da me sve vreme prekidate, ovo nije predviđeno neko predavanje. Možete držati zbog snimka, jer se koji čuje, može da se drži. Aha, mogu. Jel može da se drži? Mogu, no, ja ću držim, nije nikakav problem. Te, evo, verujem da većina zna ko sam, šta sam. Slavoljub je dobro rekao da, da sam fotograf iz Srbije. A ovde ću da vam pokažem, da vam prikažem jednu kolekciju koja je, da nisam bio lenj, trebalo da bude još iz Jugoslavije. Iako sam profesionalac, evo, uskoro će biti 40 godina, surovi profesionalac, ja sam ostao sve vreme u vrlo tesnim i prijateljskim odnosima sa fotoamaterizmom, jer sam i ja potekao iz fotoamaterskog sveta i dalje mislim da, da sam više fotoamater nego, nego profesionalac. Na sreću ili na žalost, pitanje je kako se uzme, jedem taj surovi lebac novinskog fotografa. Ja sam rođen u selu. Rođen sam, odnosno čak i još preciznije, ne ni u selu, nego Amerikanci bi to zvali ranču, a mi zovemo salaš. Rođen sam na salašu gde nije bilo ni električne energije, nije bilo struje. Prva četiri razreda škole sam završio na, uz petrolejku sa salaša. E onda je, više nije bilo, nisam govorio ovaj jezik na kojem se sad sporazumevamo, nego sam išao u mađarsku školu, onda je trebalo se odlučiti da li nastaviti na mađarsko školovanje i otići dalje, još ne ni u selo više, nego, nego u grad, u Kikindu, ja sam se odlučio da ću da naučim jezik. Taj jezik moj, odnosno nepoznavanje jezika, je u velikoj meri doprinelo tome što da sam ja, da ja postanem fotograf. Sad ćemo prvo da, da pređemo, ajde Slavoljube, ti pređi na, ovaj, na prvu sliku. Da neka, neka ide sad ovo, posle ću ja prikazivati. Nećemo za sad o, o toj fotografiji ništa. Došao sam u peti razred i dobro se sećam da sad, zbog čega sam naučio srpski ovako kako govorim sad srpski, to je jedna anegdotica vrlo bitna. Imali smo, čitali smo nešto od Andrića i bila je reč vododerina. Sad, ako neko od vas govori ovde strane jezike, pokušajte da reč vododerinu objasnite na nekom stranom jeziku, jednom strancu koji to ne može da razume šta je. Nastavnica je objašnjavala
da je to nešto što voda ispere, pa korito, za mene je bilo korito ono u čemu se subotom kupam, jel, ovaj, kako sad može da bude korito, i ceo razred me ismijao. Onako zubato, kao u crtanom su se okrenuli prema meni i onda sam ja pomislio tri tačke vam m, materina, govorit ću bolje od svih vas srpski i govorim bolje od čitavog tog odeljenja srpski danas, ali sam zato jako uporan bio i na recimo letnjem raspustu između 7. i 8. razreda sam pročitao Rat i mir i Tihi don na srpskom. Možete mislite koji je to mazohizam za jedno dete. Sad da se vratimo, kakve to veze ima sa fotografijom. Pošto sam došao u peti razred, trebalo je pisati se na neku sekciju. Ništa u vezi sa jezikom nije dolazilo u obzir, jer ga još nisam govorio dovoljno dobro. Ne umem da crtam ni danas, ne umem da pevam, nažalost, jako mi je žao što ne umem dobro da pevam, to mi voleo bi da mogu. A stoji ti mikrofon? Ja mi stoji mikrofon. I otac mi je dao Kodakov Baby Box Brownie fotoaparat donet sa Srpskog fronta izlepljen činovničkim voskom. Ko me prati na Facebooku mogao je da vidi, sad u Samoboru sam kod Koščevića pronašao u vitrini takav aparat pa sam ga pokazivao, koji je koristio 4,5 cm širine filma. Više nije bilo da se kupi te širine filma, nego je bio 6-6 film i moja prva lekcija iz fotografije jeste bila da u potpunom mraku moramo makazama onako malo neravno uzduž da isečemo, da odsečemo centimetar i po od onoga i da namotamo na novu špulu. I to smo i uradili. Došao sam na sekciju, nastavnik je tu pričao, Lazar Suvajđin, nebitno ime, sad danas ispričao tu nešto o fotografiji i rekao idite kući slikajte. I ja uhvatim babu, ona se namesti šturo ispred kapije, slikam babu, zaboravim da premotam film, ulazim u kuću, ugledam mačku u prozoru i pokinem ja i mačku koja je bežala sa prozora i napravim fotografiju, prva moja fotografija u životu sa kojom osvojim prvu nagradu na nekom međuškolskom takmičenju na vojvođanskom nivou. I eto, to mi zapečatilo sudbinu, sunce i žarko. Baba i mačka. Taj film je negde sačuvan, hteo sam da je imam, u decembru sam imao izložbu mojih početničkih fotografija u Mađarskom kulturnom centru, u David Pužado, koji je osnivač Meseca fotografije, je smislio tu izložbu u nekom svom novom tom Barcelona konceptu. I hteo sam da imam i tu fotografiju na izložbi, ali sam pronašao filmove na tavanu u Mokrinu, doneo u Beograd i negde tako dobro zatrpao da nisam mogao da pronađem ni fotoaparat, ni te filmove iz tog doba, a nisam ih ni tada otvarao, razmotavao, pošto su oni urolani, jer vam je jasno ko se seća doba sa filmovima, da to kad odmotam moram odmah da digitalizujem, ali ko zna šta će da se desi, možda popuca emulzija, možda se desi bilo šta. Tako da tu fotografiju ne mogu da vam pokažem, nego sam vam doneo ovde kolekciju koju sam predao prošle godine za majstorsko zvanje. To je trebalo da se uradi još pre 30 godina, međutim ja sam bio lenj, bio sam nezainteresovan i na mnoge molbe i čuda na kraju prošle godine sam smogao snage. Mislio sam da ću da pripremim tu kolekciju, na kraju sam to ostavio za poslednje dane i onda sam pokupio samo fotografije koje sam imao već gotove sa raznih drugih izložbi. Predao i dali su zvanje, mislite, dali su majstorsko zvanje. E, sad ću da vam pokažem tu kolekciju. Usput možemo da... Ja
sve ostalo. Da bi ja video ovde fotografije, da ne moram da gledam tamo. Ova fotografija se zove Improvizacija i snimljena je 1973. godine. To je isto bilo u prošlom veku, mileniju, ono tamo sve, ja sam bio gimnazijalac. I u to vreme sam imao mog pravog učitelja fotografije, Dimitrija Čimčića, oca glumice poznate Vesne Čimčić, koji mi je rekao otprilike ovako, fotografije možda radiš ovako, i onda mi je pokazao neke fotografije članova kluba iz Kikinde, i možeš da radiš i glavu, pa ti odluči kako hoćeš da radiš. Onda sam ja stalno pokušavao da radim nešto glavom, i sad, pazite, ovo je 73. godina, još nema ni reči K od kompjutera, ni F od Photoshopa. Ja sam smislio ovako sa drugarima, sa dvojicom drugara, fotografiju, da ću je da ja napravim nešto tamo kao neko razmišljanje u životu. Napravio sam ovu improvizaciju i sa njom sam isto osvajao u to vreme dosta nagrada, ona je bila dosta zanimljiva. I nju uvek držim na svojim prezentacijama kao prvu, da pokažem da sam radio i tako nešto. Inače, moram da vam ispričam i to da ja u to vreme, odnosno sve do dolaska u ilustrovanu politiku 1979. godine, nikada ni pomislio nisam da ću ja ući u novinsku fotografiju. Ja sam znao da ću da se bavim fotografijom na neki način, ali da ću da radim novinsku fotografiju, mislim, čak da budem najiskreniji, to mi je bilo onako kako bi današnji klinci rekli pljak. Onako, nije to baš neka fotografija, međutim, posle se pokazalo dijametralno suprotno od toga. I sada slede... sada će vam slediti fotografije iz ove kolekcije, ja ću ih polako prelaziti, ponegde ću možda i objašnjavati, ali vas molim da me u svakom trenutku, kad vas bilo šta bude interesovalo, pitate. Usput ću da vam, ovo je za mene moja najbolja fotografija i bio bih ponosan da sam samo ovu fotografiju u životu napravio, ne znam da li vi osjećate to tako, ovaj Quo Vadis nastala je u Finskoj negde početkom 80. godina, mislim tačno 80. godina. Sad naravno kao posao novinskog fotografa ili fotoreportera me je vodio u razne situacije, bio sam svuda u tadašnjoj našoj lepoj Jugi, mislim da nije bila rupa gde nisam bio. Danas me pita direktorka univerzitetske biblioteke, ja sam bio pre u Kragujevcu, naravno da sam bio u Kragujevcu. Mislim da stvarno... Nije poslednja rupa. Ne, da je jako malo mesta u bivšoj Jugoslaviji kojima ja nisam bio, jer sam bio jedan od onih koje je sve interesovalo, između ostalo, malo pre sam Slavoljubu rekao da sam 10 godina bio ilustrovano i najmlađi, a to se podrazumeva da najleblje poslove onda treba da radi najmlađi, a to je mene zanimalo. Ja imam tu sreću u životu da sam uvek radio, da sam celog života mogao da radim posao koji volim i koji sa srcem radim. Nikada nisam podigao fotoaparat da slikam nešto, a da mi se nije slikalo. Onda više ne dižem fotoaparat, a ako već podignem, onda slikam najbolje što mogu u tom trenutku. Nije to uvek baš idealno, ali je to tako. Tako, eto, ovo su fotografije nastale obilazeći staze i pokaze. Ovu fotografiju zovem Poslednji nomadi, to su bosanski ovčari koji su vodili na ispašu svoju stoku u Vojvodinu,
pa onda su ih tamo malo jurili, pa su morali da imaju malo i oružja, da preplaše one koji ih jure i tako. Ovo je jedna od mojih fotografija, ona se nalazi i gore na izložbi 90. Mnogo mi je draga fotografija. To je trenutak podele besplatnog hleba na Trgu Republike u Beogradu. Ovo su svi fotoreporteri slikali, ali samo sam ja napravio čarobnjak iz ovoga. I ovo je fotografija sa izložbe gore. I ovo je fotografija iz 90. I ovo je fotografija, znači ima ovde dosta fotografija koje će biti iz 90. I ovo je. To je Uroševac 1989. godine. U to vreme su prosto prolazili pored njega, niko tu njega nije ni dirao i tako, ali je potresna fotografija i ovo je jedina fotografija moja koju izlažem, koja je snimljena blicem direktno. Dečak bio Albanac, da, ne, mali Albanac. Inače, u to vreme, odnosno do 9. marta 1990. godine, smo mi bili zaštićeni uvek od policije i onda smo u početku između demonstranata i policije, kad se zaoštri situacija, mi idemo iza policije, praktično policija štiti i nas i sebe, do 9. marta 90. godine kad su dobili naredbu da biju i nas i mogu vam reći da sam bezbroj, čak je bila onako, bile su pošalice za mene, ako Imre nije dobio batine nisu ni bile demonstracije i mogu vam reći da je pendrek najgori trećeg dana kad počne da svrbi i da boli. Ovo je jedina fotografija koju sam do izložbe 90. odnosno jedna od tri koje sam pokazivao iz tog doba i mislim da pokazuje sav užas rata na jedan suptilniji način. Uvek sam pokušavao da ugledam tako što više likovnosti, da uvedem u tu svoju fotografiju. Ovo je u nekadašnjem ateljeu 212. u pauzi neke pozorišne predstave. Bio sam u prilici, bilo za razne ustanove, ovo je osnovna škola Ivan Herzog, sa decama koji imaju, zato ni ne umem na srpskom da vam kažem, telesne nedostatke, da nije, malo je grubo rečeno. Ovo je jedna od mojih poznatih fotografija, zove se Lilika, i ispričat ću vam kako je nastalo. Ali prije toga, ako vam je ovo ovako zanimljivo kako pričam o sebi, mogu da vam ispričam moj dolazak u ilustrovanu politiku, kako je to izgledalo. Možda sam to već nekom pričao, ako jesam, recite da sam dosadan, nisam, dobro. Stevan Ristić, starijim kolegama ovde dobro poznati, dugogodišnji, odnosno celoživotni sekretar Fotosaveza Jugoslavije, me je pitao, pošto je znao da zarađujem od fotografijom sebi za hleb, da li sam zainteresovan da odem u ilustrovano i traže nekog mladog. Ja sam rekao, dobro, ajde da odem, da vidim. Odem tamo i sad ja sam zamišljao da je urednik fotografije čovek koji nosi cilindar, frak, leptir, mašnu, urednik,
kako sad to može drugačije da se zamisli. Ne nađem ja tog urednika, odem u Nemačku, ja sam inače germanista po obrazovanju, jer nisam primljen na akademiju 2 godine za redom. I onda me je profesor Debeljković pozvao na svoje predavanja ovako kao outsidera, ali sam paralelno, odnosno u isto vreme, studirao nemački jezik i koristio sam svaku priliku da odem u Nemačku, između ostalog da zaradim za poneki aparat, objektiv ili za nešto, a i da učim jezik. I bio sam u Nemačkoj, vratio se, prošlo je nekoliko meseci, svetnem opet Rilete i kaže on, pa dobro, jesi ti normalan, što ne odeš kod čoveka, pita me, hoćeš ti da se pojaviš prkuju, a bio njega nema. Pa idi, nađi ga i dođem, mislim iz trećeg puta, zateknem Zorana Sekulovića tamo, aha, dobro, kažem, šta bi ti da slikaš? Pa ja kažem, sve bi da slikam, jel mogu da kažeš šta ne bi da slikam? On kaže, može. Pa ja ne bi da slikam sport. Svi klinci bi došli u neku redakciju da slikaju sportove, da uđu za dž na utakmice, ovaj idiot neće da slika sport. Dobro. Ima još nešto što ne bi da slikaš. Pazite, ilustrovana politika. Pa i šta? Estradu. Vide oni ludak, ajde, nema veze. Okrene se on, izvadi 8 dijapozitiv filmova, Cile se seća koja je to bila vrednost, 8 dijapozitiv filmova, i kaže, ti si mlad, ti ću ti. Kaže on, letnje bašte beogradskih kafana, šta je letnje bašte beogradskih kafana, kaže, pa tema. Dobro. Odem ja, islikam 7 filmova, vratim se, kupio sam novi aparat u Nemačkoj i probao ga na crno-belom filmu, je li tako, otkud mi kolor. Sve je bilo kako treba. Naravno, sad ko je malo stariji ovde, a vidim da nas ima, znaju da na crno-belom filmu blenda razlike ne znači ništa, ali na slajdu vidi se šta je slikano sa blendom preeksponirano, ali nije baš za upotrebu. I računam, nema veze, nije ovo za mene. Pogleda on, opet se okrenu, izvadi 8 dijapozitiv filmova, to uvek onako pokušavam da budem smešan kad pričam, moj otac bi sa tih prvih 8 napravio temelj za kuću, a sad sa ovim bi već stigo do prvog sprata, verovatno, sa ovih 8, idi ponovi. Odem ja sad slikam, ponavljam, sad već imam iskustvo, jel, kako treba, islikam jedva 6 filmova, dođem, čekam sad da se razvije, sve sam, sad znam da sam pretero tamo za blendu, jel, sve kako treba. A ja sam inače mislio da su oni mene zvali tamo da im nosim burek, da nosim filmove na razvijanje, međutim oni hteli da slikam, baš da slikam, dobro, ajde. Dočekam filmove i dobijem 6 perforiranih crnih traka. Stigla nova mašina u politiku, oni probali filmove, probali mašinu za razvijanje slajdova sa mojim filmovima i dobijem 6 preperforiranih crnih traka. I sad šta će čovjek da pomisli, nema tu više posla, ja mislim, šta sad, ne da mi se i gotovo, a nije ni važno. Nisam baš nešto mnogo zainteresovan. Okrenu se Zoran, ponovo mi dao 8 filmova, kaže, idi sad, ponovi u rad, izvini za ovo, greška je naša. Sad, već naravno to skadarlija, sve konobari me upoznali, gde si ponavljač, šta radiš, e, juče je bio jedan upom u objektiv, popao se na krov, zamisli idiota, upom je objektiv u supu jednom. Vidim ja zezancija, dobro, nema veze, uradim, bude sad sve u redu, svi filmovi kako treba, ustaje Zoran od stola, daje mi makaze u ruke i kaže, odaberi 30 komada, kako ja da odaberem, ama ljudi, 30 komada, pa mislim, to je, sve je lepo, ništa ne valja, je vam dosadno ovo?
Ne, recite, recite slobodno. Recite, ide samo. Ovaj, i... Ne može ni to. Mobilnim. Mobilnim, da. Krenem ja da biram i ugledam, otprilike naslutim 30 slajdova izabranih tamo sa, u ćošku stola, ali slikani kao iz National Geographic. Urađeno maestralno. Između ostalog, shvatim da je to radio taj čovek kome je upao objektiv u supu, jer ima tri šešira, sam ja slikao sa zemlje, a on se popeo na krov tri šešira i imao u prvom planu tri šešira i dole ljudi, kao ljude kako jedu. I pomislim, ovo je test, ja sam ga ugasio, nema ništa od mene, teo sam drugu reč da kažem. Ove, nema ništa tu od mene, međutim, objavi se tada na 18 strana zajednička fotoreportaža uz tekst Jove Antonijevića, a taj drugi je bio čovjek koji se zove Dragoljub Zamurović. I tako je on preuzet odmah, ja mislim da ja imam najkraći staž honorarca ilustrovano u politici, u kući politika, uopšte u istoriji kuće politika, samo sam 8 mjeseci bio honorarac i primili su i mene. I od onda počinje potucanje. E sad, dolazimo do ove fotografije. Treba da napravimo priču o ovoj devojčici koja je rođena u Novom Sadu, majka joj je umrla na porođaju, otac zbrisao i sad se u nju je odgajila ova baka, Viktorija Faor, i hoće da je odvede stric u Kanadu. Rešio stric da preuzme brigu o detetu, sve legitimno, sve kako treba, odemo mi u nigerijsku ambasadu, dogovorimo se sa ambasadorom, sve kako treba, međutim, dete u jednom trenutku počelo užasno da plače. I pojavljuju se ovi iz ambasade, taj film, grmelji onako, Nigerijci, 2 metra visoki, isto toliko široki, oko mene, daj film, ne dam film, ne može ovo, zovem glavnog urednika, ja moram da pozovem glavnog urednika, i glavni urednik kaže, dajem film, pešim mater, pa na njihovoj se teritoriji, ja šta ću, izvadim film, međutim. To dete je u tom trenutku govorilo mađarski. Imala je mađarskog prevodioca i ja sam razumeo šta pričaju, čuo sam kada je let i pazite sad, ovde je mnogo stvari jako bitno. Oni koji rade u redakcijama znaju koliko je komplikovano danas otputovati negde, bilo koliko da je neko iskusan. Tu sad razni menadžeri, key account menadžeri, svi prepametni znaju kako se organizuje posao. U to vreme je bilo sasvim dovoljno da kad sam izašao iz nigerijske ambasade, odem do redakcije i kažem znam gde je baka, da odem po nju, da ih sačekamo na aerodromu. Glavni urednik rekao uzmi auto i idu. Ja sam stigao do bake, pronašao u Novom Sadu baku, objasnio joj o čemu se radi, ona se na brzinu obukla, došli smo na aerodrom, ispričao sam na aerodromu dežurnom policajcu tamo o čemu se radi, on je rekao ne brini ništa, ako te budu bilo šta prema tebi, dok izvade diplomatske pasoše, bit će mnogo crnji nego što jesu. Policajac se zvao Sreten Petrović, sećam se i danas imena. I ubrzo posle toga, stvarno se oni pojavljuju na staklenim vratima, tad još nije bilo ovo ovako otvaranje, nego su na gurku otvarala vrata, pojavljuje se ovi iz ambasade, dete ugleda baku koju sam postavio na fino svetlo, jel, sve gde će da dođe, otrgne im se, pritrčalo dete i slikao se sada. Znači, ovo je nameštena fotografija, a nije nameštena fotografija.
fotografije. Tu je sad ta velika dilema, staged ili ne. Ja mislim da je to dobra fotografija, dobio sam mnoge nagrade za tu. Potpuna je slučajnost da je dete crnče imalo beli kaput, bela baka crni kaput, to mi je sve leglo tek kasnije, ali eto kako sam mogao da napravim i kako sam imao uopšte celog života gde sam radio u redakcijama, ja sam uspevao da imam takav status da mogu da idem gde hoću, kad hoću, kako hoću. Vrlo brzo sam savladao i vozačke veštine i onda sam počeo da motam i djevre kod onaj tamo postavljen u automobilu, jer su me nervirali vozači koji nisu hteli da me voze. Danas me, mislim da si me ti pitao koliko filmova sam mogao da trošim. Imao sam tu sreću da sam uvek radio za redakcije gde nisam mogao da razbacujem, ali nisam morao ni mnogo da štedim filmove. Tako da sam uvek vrlo komotno radio. Aha, dobro. Ovo je amaterski rad samog prozora. Ovo je Ivanovo, gde su mnogi od vas bili. Uspeo sam da naletim na ovu kapiju, nigde iz, nigde i na ovu baku, koju sam posle pratio do groblja. Jeste. E, ova je slika napravljena sa Lumixom LX1, Ivane, to što smo pominjali. Odlično. Moja je teorija da je inače fotoaparat, vrsta fotoaparata uopšte nije bitna i da fotoaparat ne pravi fotografiju, nego da je pravi onaj koji je iza fotoaparata. Ovo je recimo fotografija. Išli smo u taj mali Pariz u Mirjevu, cigansko naselje, i ovu sam sliku ugledao u retrovizoru, zakočio, povukao ručnu, čučnuo, slikao se u aparat i rekao sam kolegi Slobodanu Reljiću, imam sliku. On kaže, imaš sliku. I evo imam. Imam sliku, tačno sam i ovako video kako jeste. Inače su ovde 99,9% fotografije, sve je pun kvadrat. Recimo, kod Lilike sam morao da odsečem jedan deo od ozgo, pošto mi je uletela neka belina koja mi je sve smetala. E, ovo je fotografija, malo pre sam Slavoljubu pričao o njoj, to je započeta priča, nikad dovršena, o zloupotrebi dece na našim tim panađurima. Inače, stalno nosim fotoaparat u sebe. Čini mi se da ako nemam ništa čime mogu da fotografišem, kao da sam izašao go i da sad svi vide da sam ja go, da je svima jasno da ja sad nemam fotoaparat, naravno ne napravi se uvek fotografija. Ovo je isto jako zanimljiva priča, pravio sam u okviru primenjene nostalgije, projekat jedan vladine kancelarije za pridruživanje Evropskoj uniji, gde jedan fotograf iz glavnog grada zemlje koja predsedava Evropskom unijom dolazi u Beograd, jedan fotograf iz Srbije ide u glavni grad taj i onda se to prave paralelne priče. Ovo je
metro stanica u Pragu i ja sam ugledao ovaj ključ i pomislio sam kako bi bilo lepo kad bi neka kaluđerica tu sad prošla. Ovo vam pričam, baš je tako bilo, znači jedno zamišljanje. I ugledam, tu se sad ne vidi, iza ovih rešetki se može, mogu da se vide pokretne stepenice i stvarno nailazi kaluđerica. I sad pazite, tu većina ljudi ide prema meni gde sam ja, skoro niko ne ide ovom stazom. I razmišljao sam ja kako bi, da li ja smem neku da pitam da mi tu prođe i zamislite ta kaluđerica krene upravo tuda gde treba da prođe i to je taj jedan snimak, apsolutno jedno pokinut, jedan na jedan i gotovo. To ja zovem njuhom tim da čovek mora da nanjuši tu potencijalnu buduću situaciju. Molim? Ne, to je druga. To je druga kaluđerica, nije išla na groblje. Da je isto pravi, da. Ovu fotografiju verovatno većina vas zna kao moju fotografiju. Inače je zanimljiva priča iza nje. Možda je neko od vas čuo za Stanka Abačića, jednog zagrebačkog fotografa, koji je moj prijatelj i to jako dugogodišnji prijatelj. Zatekli smo se kad sam došao u Beograd u Studentskom gradu, on se tad još nije bavio fotografijom i sad se on već bavi fotografijom i u jednoj šetnji Beogradom, ovo je isto Lumix LX1, smo se onako igrali i ja ugledam tu njegovu senku i slikam, a on se muči oko ovog trougla, oko ove strelice i nije uspeo da napravi sliku s kojom bi bio zadovoljan, a evo ja sam je ubao. Koja je ovo da idem? Gde mogu da idem u properties? Ja mislim da je 2000 neka... Već je ovaj vek? Da. To je digitalno. To je digitalno, Lumix LX1 2007. Onomat. Ovo je isto meni jedna draga fotografija, isto je imam jedini, to je bila instalacija tog Hans-Walter Müllera i to je bio veliki balon i samo je u tom trenutku doneo ovaj mali balon u koji je ušao, ja sam bio tamo, isto Lumix LX1. Ja mislim da je isto ovo Lumix. To je često na umetničkim raznim instalacijama pokušavam da napravim sliku. Nadam se da mi ovde talent nikad nije zamerio. Ovo je instalacija Vlade talenta. Ovo je na nekom oktobarskom salonu, a ovo je inače ćerka Branka, o Bože, iz Sombora, Branka Branka Mileševića, to smo kasnije utvrdili. Ovde ima zanimljiva priča, ovo je u Zagrebu, u džamiji napravljena i kad su mi pravili, kad sam imao izložbu crno-belo u Banatskom Brestovcu, oni prave knjižicu, onu malu, i tu je ta knjižica i dođe Veljko i kaže, vidi kako sam ti popravio fotografiju, ja sam mu predao ovo, on je izvukao da se vidi lice Stanka Abačića, naravno moja namera uopšte nije bila da se vidi lice, ali on je u najboljoj nameri uzeo da mi popravi fotografiju, tako da je u toj knjižici ona odštampana, tako da se vidi da je to Stanko Abačić.
Ovo je isto jako zanimljiva priča, ovo je u stanu Stanka Abačića. Mi inače, on kad dođe u Beograd na više dana, onda bude moj gost, a ja kad odem u Zagreb, onda budem gost u tom njegovom stančiću. I u to vreme, na njegovo ogromno nerviranje, sam ja radio kao jutarnje vežbe 7 tibetanaca. I radeći te Tibetance u onom naopakom stavu sam ugledao ovu fotografiju. I skočim, uhvatim fotoaparat, dune vetar, slikam i vratim se nazad da radim vežbe i kažem imam fotografiju. Kaže, ej, imaš fotografiju, kako imaš fotografiju, šta sad izvodiš tu, sad si ti nešto kao video. I brže bolje uradim prvu varijantu na nekom njegovom kompjuteru, to je bilo digitalno kolor, naravno, uradim ovu fotografiju, on kaže, stvarno imaš fotografiju, volim je. Koja je baba? A, baba i mačka. A ovo je inače u kući svinjokolj kod Zdravka Simjonovića, koga verovatno većina od vas poznaje iz Banatskog Brestovca. Pa sam ugledao tu mačku u prozoru i napravio. I... Naravno, kad je bila baba u pitanju, tad još nisam znao ovako da sam. Jedne godine na nekom fotografskom druženju u Paraćinu sam proveo nekoliko jutara na toj tadašnjoj stočnoj pijaci koja više ne postoji. Ona je zatvorena, zabranjena, tako da sam napravio dosta lijepu reportažu od tuda i ovo je sa te stočne pijace, zove se Poslednji san. Ovu sliku zovem Seoska kraljica, jedna baka u jednom rumunskom selu. Istanbulska Iştikal ulica. I na svojim prezentacijama ovo ne spada u kolekciju majstorsku, to je bila ova do ove fotografije, tih 50 fotografija, na svojim prezentacijama prikazujem ovu fotografiju kao poslednju, za koju kažem da je to moj pogled u budućnost. Eto. Da. To vam je to. Ovo, živeli, neka kamera vidi, to će biti na veliko iznenađenje mojih prijatelja koji me znaju, koji da uglavnom ne pijem nikad ništa, evo sad mene sa... Da, jedna rakijica, da, to je sok od šljive, sok od šljive. Jele, Imre, izvini, na izložbi sam vidio jednu sliku onog automobila koji je izgoreo i šta se dogodilo, gdje čovjek pokušava da izađe, koja je tu priča? U traktoru, misliš? Ne, automobil. Hvati se za glavu, tako je. Da, okej, to je, šta, evo, ajde, jeste spremni? Ne, da vratim, ovo je. Jeste spremni, evo. Dobro je. To je 94. godina, tad još nismo imali toliko kriminala i kriminalaca na ulicama. Za tu novu godinu, 94. godine,
se meni desila u tom trenutku, za mene jedna jako strašna stvar, ukralo mi auto. Bez kapi benzina u njemu, pizda, postao bez benzina na 150 metara od kuće, spustio sam malo na travu, otišao ujutru na pijacu, kupio kanister od 20 litara benzina, još pošto je trebala da bude nova godina, doček nove godine, kupio sam još i ulje, trošuckao mi je malo taj auto ulje, i da budem siguran da mogu da se vozikam, i nemam ja auto. I naljutim se ja jako na državu, na zemlju, na sve to, jer auto još nisam ni otplatio, polovno sam ga kupio, ali ga još nisam isplatio, pozajmio novac, em treba sad da dajem taj novac, ne mogu da ga nađem u policiji, potpuno nezainteresovan, i odem ja, krenem da se pozdravljam sa ljudima, idem ja da se selim u inostranstvo. 94. to je još samo Ninu da uzmem neplaćeno, i odem u Nemačku. U tom trenutku sam bio na ti sa tadašnjim glavnim urednikom Šterna. Odem pravo u Štern, ja sam sarađivao inače dosta sa Šternom, i vidim da je se on jako uplašio. Razmišljam, zbog čega bi on mogao da se uplaši, brže, bolje, sad kao šta ćeš da radiš, porako ne znam, moram da nađem nekim u početku neki posao da fizikališem, pa da vidim da li mogu ja nekako da nađem neki posao, da dođem ovamo, shvatim da u Šternu nema šanse, međutim on brže, bolje da me skine s vrata, kaže evo ja mogu, imam pravo da ti dam 1500 maraka, toliko mogu, pa da ne moraš da lopataš, evo ti. Dobro, uzmem ja te pare, vratim se kod prijatelja, krenem, idem u Bon, tad je Bon bio glavni upravljački centar Nemačke, sa raznim advokatima popričam, i onda dođemo do zaključka da ja mogu da dođem kao umetnik u Nemačku, pošto govorim jezik, jeli tako, da mogu ja da dođem, ali da moram da se vratim, da podnesem zahtev, da se vratim u Jugoslaviju, to je još Jugoslavija, pa onda kad me oni odobre da dođem. Vidim ja da to nije baš neki pravi posao, otprilike tu sam bio 2,5 meseca, nekako sam shvatio da ne ja, nego ni moja deca nikad tu ne mogu da budu baš potpuno ravnopravni građani, i vratim se u Štern i kažem, slušaj, ja se vraćam u zemlju, u Jugoslaviju, nego da se mi dogovorimo ovako, od sad, kad god nešto radim za vas, morate da mi platite. I telefonski poziv, on kaže, naravno, pa i do sad smo plaćali, ali to u stvari i bi oni plaćali i dotad, nego sam ja bio malo stidljiv, pa sam mislio, okej, pa ne mora ovo, pa ne mora ono. I stvarno, ja se vratim i od tad, pa nadalje, sam sve što sam radio za Štern dobro i naplatio. Vratio sam se nazad, zbog čega vam pričam za tu fotografiju, i komšija jedan moj prodaje rekorda nekog sa ugrađenim plinom. Super, plin, bit će mi jeftinije, u to vreme su mi deca plesala i često sam morao po 3 puta da idem do centra grada. I shvatim da mi troši od prilike te gradske vožnje negde oko 18 litara taj auto, a vreme kada sipamo iz flašica u auto, sad plin će mi značiti, međutim tog trenutka nestane plina, više nigde nije moglo, nikako, ni u kom vidu da se nađe plin. Ja sam kupio pumpu i sad vozim ja prvog dana taj auto na plin, tu to vreme sam još pušio, ne smijem da zapalim cigaretu, sad ću da eksplodiram, ovo ono, i zamislite kao odavde na duploj razdaljini do onog zida ispred mene ovako visok trpat plamen kao u filmovima, kao u hollywoodskim filmovima, plamen ispred puta, ceo put, kod doma inženjera i tehničara. Ja pomislim, u penti ja sam eksplodirao.
sljedeća pomisao, pa ne mogu, mislim, nisam ja eksplodirao, i tad čujem bum. Znači, prvo je bio plamen, čujem bum. Pošto sam se uplašio, ugasio mi se i auto, spustio sam verovatno nogu sa gasa, sad mi stoji auto i ugledam prva scena koja je bila u prozoru od tog nekog vozila, odakle se čuo bum, ugledam deblju i tanju kost nekog ljudskog ekstremiteta. Imam uvek aparat pod miškom, to je bio Nikon FM, izvadim aparat, samo dovučem brzo blendu do na svetlomeru da bude kako treba, krenem da slikam, čujem policijske sirene, a dogovorio sam se da idem da radim tezgu za Focus magazin Minhenski, to još nije era mobilnih telefona, ako ne stignem, znači ako počne policija da me ispituje, ako ne stignem, me neće dočekati, propade mi tezga, propade mi par stotina nečega, jel? Ili možda i hiljada. I brzo sednem u auto, odjurim odatle, napravio to što sam napravio, ja sam mislio da sam ceo film isliko, imao sam taj utisak, malo sam, moram priznati, uplašio, uplašen bio, sve što sam slikao, slikao sam onako zaklonjen od auta, da ako dođe do nove eksplozije, da me ne pokupi, već imam priličnog iskustva na Kosovu, sa suzavcima, sa mecima raznoraznim, sa mecima u Rumuniji, 94. već imam sa medicima u ratuštima, na ratištima, i tako štitim se dosta, odem. Sad, još jedan detalj, ispred mene, na uglu Nemanjine i Kneza Miloša, kroz crveno svetlo prođe novi naslednik Dušana Vranića u AP-u, Dragan Filipović, prošao kroz čisto crveno svetlo, žurio se. Kako ja odlazim, vidim on drči i vidim zaustavlja ga policija. Ja prošao, policija mene nije zaustavila, nisu konstatovali da sam ja bio tu, on više nije mogao ni da priđe tome da slika, sad to se jednom profesionalcu dešava jednom u životu da bude na takvom nekom mestu. Brzo pokupim ovog iz Fokusa i kažem, ej, slušaj, pre nego što počnemo da radimo, moramo samo da odemo do Reutersa, do politike da razvijem film, uđem u politiku, pogledam, meni je ekspozicija na 15 tinki, nešto sam slikao uveče i rekao, jao, sad je to sve izmrdano, ja samo zavrno blendu, jer nisam imao vremena, međutim, to je jako dobro, jer sad šta sam ja dalje video dok sam slikao. Čovek otvara vrata, on još ne zna da nema nogu, čovek se zove Rade Međed, vlasnik je kockarnice u domu inženjera i tehničara, on ne zna da nema nogu, vidi da ga ja slikam, hoće da izađe napolje, pada dole, ja čujem policiju i sedam i bežim, jel? Naravno, to je etički gledano, možda sam ja trebao da pritrčim, da mu pomognem, da vidim sve je, imam to, brzo odem do Reutersa, pustimo dve slike u mrežu, nastavim dalje da radim za Fokus i eto, to je priča za tu sliku, znači ta jedna fotografija koja je tu izložena gde on sedi, i sledeća je on ne zna da nema nogu, hoće da stane na tu nogu, pada dole. On je inače živeo još dobrih nekoliko meseci u bolnici, međutim, ipak je izdano. Malo ste pomenuli Kosovo, pa ste bilo neke situacije da ste baš onako rizikovali dosta, doneli svoj život u opasnosti? Onaj okrugli deo cevi od pištolja je mnogo hladan, na centar ide se osjeća prilično vruće. Sad da idemo na strah. 2. oktobra, a Vukovar je oslobođen
ili zauzet negde 17. novembra. 2. oktobra pročitam ja, to je tada kada je nastala ova fotografija ovog zagrljaja vojnika, pročitam u Politici da je Vukovar oslobođen i da mogu izbeglice da se vraćaju. I sad ja zamislim fotografiju, da ću ja sad da napravim istorijsku fotografiju kako se ljudi sa zavežljajima, onim svojim sa kojima su izbegli, se vraćaju u Vukovar i krenem prema Vukovaru sa kolegom i stignemo tu do Negoslavaca, tu je nastala i ona fotografija onog deteta sa Zoljom, što se ima lutku izrešetanu kao igračku. Na tom putu u jednoj krivini iz Đeletovaca pripucaju malo po nama, ali ne pogode automobil i stignemo u Negoslavce. Prijavim se ja tamo, tada je inače tamo komandovao vitez od Vukovara, čovjek koji se zove Veselin Šljivančanin. Tog trenutka ga još nisam video, nisam sreo. I neki tamo major, zadužen za novinare, kaže sačekaj samo malo, evo sad ćete dobiti dozvolu da vidimo da li ćete moći da uđete u Vukovar ili ne. I nadlete dva aviona i svi oficiri nestanu. Ali svi od reda, ne postoji ni jedan oficir, samo obični vojnici. I ja shvatim da se oni kasnije, tek shvatim da su oni jako plašili da ako su hrvatski vojnici u avionu, da će pripucati po njima, pa oni guzice da spase brzo nestanu. Naiđe jedan kamion koji diže veliku prašinu i kažem kolegi, sedi u auto. Mislim, to je onako naprasna odluka, prilično blesava, sedi u auto i ja se zalepim iza tog kamiona u prašini, vidim mu štop svetla i pratim štop svetla iz blizine, puca, prilično puca. Zaustavlja se kamion, ja idem desno od kamiona, otvara vrata suvozač i kaže bjež ovim dijalektom, bjež otale budalo, pun sam eksplozivo. Ali, pošto prilično puca, sad ja udaraju meci u zid tu do nas, vidim ja da nemam gde dalje da idem, izvučemo se iz tog auta i sad ja vučem fotografsku torbu i puzimo. Sad bilo dosta i ptičijeg i svinjskog izmeta i toga, tako da smo se mi onako poprilično umazali. Odvučamo se iza nekog zida, mislim to sad da se mažeš govnima, to je najmanji problem, jel? Sad treba videti šta ćeš dalje da radiš, jel? I odjedno, gotovo je, Charlie-em su zatvorili taj put, ne može više ni nazad. I sad tu ščućureni oko tog zida, pojavi se jedan Renault Šamada, ajde, s nama idemo u kasarnu. Ostavim mi naš auto ovamo, sednemo sa njim, kako smo seli, a? Kakav sam auto uzeo od Hrvata, malo sam ga... Odveze nas do kasarne, uđemo u kasarnu, sad je već onako, nije još sumrak, ali je prilično pala blenda, puca se jako, pokušavamo da razaznamo koja je čija granata, već učimo, aha, ova ide odavde, to je srpska, ova ide odavde, to je hrvatska. Pojavi se jedan dobrovoljac, poručnik, koji kaže, mali, pa je sa mnom, idem u rovove. Šta ću ti u rovovima, da izvinu dame, a on kaže, pičko jedna, ne smiješ. Pa rekao, nije da ne smijem, nego nemam razloga, nemam šta da slikam tamo, ja sam došao ovdje da slikam, ne da ginem.
naljuti se, on ode, donose mrtve. Jednom ću napraviti te fotografije. Inače, ove dve fotografije spaljenih ljudi, to moram na izložbi, ko je video, to moram da vam kažem da su to kolateralnom štetom je uništena kolona albanskih izbeglica iz Đakovice, to nisu Srbi uopšte. I uopšte sam pokušavao na takav način da prikažem ludilo rata kojeg više ne smemo da imamo. Da vam se vratim sad na Vukovar, naljuti se ovaj na mene i odluče oni da ne možemo da spavamo u kasarni, nego da moramo da izađemo iz kasarne. Ajde, izađemo iz kasarne i onda jedan nas, taj u stvari sa tom šamatom, nas odveze do vinarije Vupikove nekadašnje, koja je gore razbucana skroz, ne postoji zgrada, ali podrum je ceo. I u tom podrumu ima puno ljudi, ima nešto i vojske, nekoliko stotina ljudi je bilo tu. Mi smo kao novinari imali privilegiju da spavamo, spavalo se na paletama, da imamo i ćebe ispod i ćebe iznad, uglavnom su samo ljudi po jedno ćebe imali. I legnem tu da spavam. U to vreme sam nosio u fotografskom prsluku stalno jedan mali Sonyjev world receiver tranzistor, gde sam mogao i na dugim i na kratkim i na svim talasima da slušam vesti. I uglavnom je moja procedura bila da slušam, sad se ne sećam u koliko sati, koje u 10 i u 11 sati, mislim da su Hrvati imali u 11 vesti, Srbi u 10. I onda sam slušao srpsku, odnosno Radio Beograd i Radio Zagreb i upoređivao i odlučivao gde ću da idem. Mislim, to u današnje vreme sad, opet da se vratimo u redakcije, to je nemoguće. Ja sam imao toliku slobodu, ja ne umem da objasnim kako, ali ja sam imao tu slobodu da sam ja odlučivao, ne neka redakcija, ne neki key account menadžeri, ne sekretarice, ne glavni urednici. Bilo je dovoljno da glavnom uredniku kažem da idem tamo i on kaže idi, ludač, ako hoćeš. Što vam sad sve ovo pričam? Odslušam ja vesti i zaspim. I u jednom trenutku se probudim na jasan zvuk cangr, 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 ručne bombe negde oko moje glave. Pročkiljem, tamo rupa, ovamo rupa, onamo rupa. I onda pomislim, pa sad je kasno. Znam da to traje do 6 sekundi, jel sad je kasno, sad će da bude bum. I prođe to, nastavim ja mirno da spavam, sve u redu, do jutra, dok ne čujem sad da mi se neko muva oko glave, jedan vojnik puzi, to je relativno nisko tu bilo gde sam spavao, puzi oko mene, šta radiš, ma kaže, žuljala me noćas bomba, gurno sam je negde tamo, ja shvatim da sam ja lud. Znači, to je mogao da bude san, jel, i okej, sve je u redu, ali zar nije najlogičnije, ako čujem cangr, cangr, da prvo što ću da uradim, da uhvatim tu bombu i da je bacim što dalje od sebe, ne interesujući me da li ću je na nekog baciti ili ne. Ne, ja sam mirno nastavio da spavam, vrlo mirno, kao sad je kasno, jel, šta sam, gotovo je. Mislim, u suštini odgovor na to pitanje da li su bile opasne situacije, da bile su, bile je jako mnogo opasnih situacija, tri puta su mi držali cev na čelu, jako je hladna onaj, jako je hladan onaj krug, a centar je jako vruć, srećom nisu povukli nikada, ali to nemanje straha, to nije zdravo. To nije dobro i ako neko može, hoće mene da pita za savjet sa nekim blagim iskustvom, u tim stvarima ja uvek naglašavam da ja nisam ratni reporter, ja sam samo čovjek koji je radio zadatke na ratnim područjima. Ja ću svakom da savjetujem da se boji što više može da se boji. Da li je nešto
radili, da su nešto naučili iz tvoje fotografije? Ne znam. Razlog izložbe 90. Razlog izložbe 90. je upravo taj, pošto mi ne miriše ova situacija nešto na mnogo dobro, ne znam da li je to moja paranoja ili ne, ali razlog izložbe jeste na jedno moj pokušaj upozorenja da rata više ne sme da bude. Iako to nije izložba samo o ratu, ali voleo bi da se te 90. nikad nikome više ne ponove. Još jedan, ja bi profesionalno potrebno kriteriju sada, da radi različite vibracije. Obraću pažnju da na tu dokumentarnost da nešto bude realno, ili je sve to ne može? Ne, ima jako mnogo vrlo dobrih fotografa, koji i dalje vrlo savjesno i časno rade svoj posao. Naravno, tu sad moraju da se odvoje uređivačke politike i rad fotoreportera. Ima vrlo dobrih, pravih, rasnih, mladih reportera. A i ovi stariji, malo pre pomenuti, Raul, jel, i ovi i dalje rade vrlo dobro i aktivno. Još neko nešto? Jesam. Ja sam čak dozvoljavao sebi toliku slobodu da recimo oteram tamo gde se ljudi ne teraju, tamo odakle su izašli pre prvog plaća, zamenika glavnog urednika politike, koji se naravno na to jako naljutio. Ja sam odgovorio, njegov je nadimak mi bio Laza Fraza, pa ne bi te zvali Fraza da ti nešto vrediš, i dao sam otkaz i prešao u drugu redakciju. E sad, opet je za današnje vreme nezamislivo da jedan direktor jedne velike novinske kuće, kakva je bila politika, jednom, ipak mora se reći u to doba još klincu, dozvoli to da uradi. Znači da dozvoli da izvređe njegovog glavnog urednika i da pristane na to da ode iz redakcije dnevnog lista politika. To je inače jedna od mojih velikih grešaka, jer ja sam iz ilustrovane politike prešao dnevni list politika. Onda sam odlučio, odnosno, kao odstupnicu sam pravio u dve redakcije, u intervju, čiji je glavni urednik tada bio moj prijatelj, pokojni Dragan Vlahović, i u magazinu Selo, čiji je glavni urednik isto bio moj prijatelj. I posle tog sukoba, a sukob je nastao zbog sledećeg, mislim, prvo, ja mislim da sam u istoriji i jugoslovenskog i srpskog novinarstva jedini potpisan, sa potpisom snimio teleobjektivom Imre Sabo. To je kao da je napisano za Miru Radojčića, da je napisao pisaćom mašinom Olimpija svoj tekst, jel? A to je urađeno iz Slovenije u vreme događanja naroda. Smo bili mnogi od nas reportera u Sloveniji, čekali da se dogodi, i kad je trebao da stigne voz sa dobronamernim, slobodoumnim građanima iz Srbije u Sloveniju, smislim ja da odem na graničnu stanicu u Dobovu. Odem sa kolegom Zecom, ko je pomenuo Zeca, a ne, Zoran je pomenuo večera Zeca, odem sa kolegom Zecom na tu stanicu i tu ugledam sa jedne strane dva policajca bez naoružanja sa policijskim psom koji leži pored njih, slikam to, sa druge strane četiri
opet da li teritorijalca, da li policajca sa pendrecima, nema prošao voz, nema nikog, ništa se nije događalo. Međutim, ja sam to slikao, brzo sam smotao taj film, stavio u gaće, stavio drugi film u aparat, da mi ne oduzme policija, jel? Ja sam jedini tu, vratim se nazad, ne znajući šta je moj kolega Zec, vrli kolega, pokojni, napisao, on je napisao otprilike ovako, Srbe u vozovima dočekuju policajci sa uperenim automatima i iskeženim kerovima. I sad, naravno, urednik kad dobije takav tekst, on hoće i takvu fotografiju, a Imre Sabo im pošalje fotografiju dva policajca i pored njih leži policijski pas. Sad možete zamisliti kako to ovako, cev puške u desnom uglu, ovde ker razjapio čeljust, jel, tek što ne ujede kroz fotografiju, a Imre nema tu fotografiju. U to vreme smo fotografije slali telefotom. To je daleko pre ove ere kad može iz mobilnog telefona da se pošalje bilo koja najteža fotografija sada u svet. I oni su tražili novu sliku, ja sam mislio to često dešavale greške, linije, pukne veza i tako, šaljem im ponovo sliku, oni ne tu sliku idiote, daj drugu sliku. Pa nema druge slike, nabavi, pa ne mogu da nabavim, nema nikoga i tu, boga mi, padnem ja na krevet, budu u sobi Toma Peternek, to verovatno može da potvrdi, ako se seća, Slavenko Bojović, još nekoliko ljudi je bilo u sobi, onako malo mi pozli, i vidim sutra dan, krenu ovi da me zezaju, kupili politiku, da me zezaju, a imaš teleobjektiv, snimio teleobjektivom i ja odlučim da ću da odem iz te redakcije, da tu, mislim, to je besmisleno, jel, da nema potrebe za takvom manipulacijom i tako da sam i otišao. Prešao sam u intervju, to je isto jako zanimljivo, ali sam još pristao za politiku da radim kongrese, pošto je to raditi kongrese i tako te stvari, to se pod priličnim obezbeđenjem radi i onda tu policija mora prilične bezbednosne provere da uradi, pošto sam ja bio akreditovan, prijavljen, onda sam rekao, ajde uradit ću vam još to. Čujem u Sloveniji da je izbila revolucija u Rumuniji, sednem u auto, vratim se u politiku, tražim da idem u Rumuniju, oni kažu možda ideš, sutra će ići auto sa još 4 fotoreportera, znači ja da budem 5 plus vozač. Ja kažem, ma ne interesuje to mene, sednem u svoj auto, na svoju inicijativu ostavim poruku glavnom uredniku intervjua da od sad radim za njega. Ja sam otišao u Temišvar, to je 89. godina, i u Temišvaru sam čuo prve metke pored glave da mi proleću, međutim nisam nabavio goriva, bio sam glup, nisam poneo rezervno gorivo, a u Rumuniji nije bilo da se kupi goriva više, onda sam se vratio do Beograda i zatekao sam u svom stanu onako ženu, decu, maltene u crnini, već su me sahranili, i urednika fotografije u intervju, koji mi je lični prijatelj inače, kome je naredio glavni urednik da me ne pusti slučajno da idem dalje ponovo u Rumuniju i u Bukureš, jer pazite, to je bila moja ideja, bez dogovora, bez ičega, u to vreme nije bilo mobilnih i da može čovjek u svakom trenutku da komunicira sa nekim, tako da sam ja u Bukureš stigao tek, ja mislim, 4 dana posle toga, kad je već to bilo onako prilično kilavo, nije ništa, ali u svakom slučaju ta rumunska revolucija, to je mesto gde sam prve metke čuo u životu, pored glave. Koliko je trajalo? Thank you.
možete dalje da me pitate šta... Opet sad jedan mislim koji će biti prsne za dva. Nije, ovo je to zbog toga... Ovo je sve. Ovo! Evo!